Dragi moj Rešo, prijatelju. Ja želim, brate, da skočim na svoju sviju, brate. Nešu. Ja želim da skočim na to gdje si bilo, brate, ja sam umro, pa umro sam one godine kad sam umro, nije bitno, brate, što sam ja umro u Saint-Tropez, brate, ne mogu, brate, ne mogu nešto, brate. Ne mogu nešto da se borim sa gram živošću i po... Pa ne mogu da se borim, ja se nemam. Ono hoće... gram živost i pohlepa. To je priča po jednoj mojej ženi. To je priča jednoj moje ženi, ja sada mogu da pročitam jednu pesmu. I ja mogu... pa ne ozbiljno, pa ja mogu da pročitam jednu pesmu. Slušaj me, vrati. Pesma se zove Kad se ženi vrabac poznavac i senca devojka. I senica devojka, nije bitno. Drugovi prijatelji, drugarice, braćo i sestre, braćo i sestre, prijatelji, rodbino iz Zemuna, nek se u Zemun peva, rodbino iz Zemuna, nemoj mi šalj da vam više da vede. Znači, ovo ću da skočim malo. Ovo ću da skočim i molim vas, ja sam došao sad ovdje, pa ko zna kad. Nije, ovdje je do zemlje. Idemo, jedna lepa reč je otvorila vodena vrata u našim životima. Ja mnogo mrzim ovaj političare, mrzim novinare, mrzim glumce, mrzim ih zato što ono kao fazonu, nešu, prijatelju, pa spavat ćemo i mi sa ženama, ali oni kao ono kao fazonu, ba da, može, pa može, spavat će i nešu i Saša, ono, ba, nešu i Saša, ono. Kod Saše je oružje dve tone, znači tako je, jedno čekam da se svi lepo naružimo i da krenimo na majmuna glumačku, ono, da srušimo nešto svečarsko. Svečarsko. A oni što jedu ljude? A oni što jedu ljude, nema veze, brate. Slušaj vam. To je samo jedna reč. Reči naše prirode ne postoje. Reči naše prirode nikad nisu ni postojale. Reči naše prirode nikad nisu ni postojale. Pošto je pravekovna postelja bila i ostala večna. Nek ostane večna i pravekovna. Pa kažem, ja sada, Nešu, brate. Opet Nešu, brate. Slušaj, jebi ga, glumac je peder.
Slušaj, me morite, znači, ovo što ću da ti pričam u grob, neću da odnesem. Jednom priliku sam bio mali. Ovo je bio kod svoje kuće. Ha, ha, ha. Bio sam... Pa da, pa to... Ne, taj smek. Bio sam kod svoje kuće mali i jevi ga. Ovoj, u prolazu sam bio video slučajno da mi je keva bosa. Da mi je keva bosa. Mico? Keva bosa, ona bosa žena. Ova bosa žena. Tada mi je stvarno keva bila bosa. Hodala po linoleumu. Nije ispod bilo ono izolacija staklena una. Stiropor i to kapiraš. I sad, odjedanput pojavi se tu lik, one što je napravio mene, jebi ga. Onaj što si me jebo. Sa istim madežom na licu, kao što imam... I entuzijazmom. Sa istim mladežom na licu kao što imam ja. I sada, tog trenutka, bio je veći malo pod mene kad je rekao opuj, nešto na novi, prihvalit ću se. I meni se tako jako nešto ljube ucrtalo u mozak. I meni se tako jako nešto ljube ucrtalo u mozak. Da sam ja to poneo sa sobom u Beograd. Kad sam došao da živim na Lekim Vrdu, a to nije ni bitno, Tetovska ulica jebija. I jednom priliku sam ja nju nešli mi video kako ona bose hoda. Ona je hoda bose. Mene kao da neko šakom udari u glavu. Bumbe. I ja toj nekoj moj izvrati kažem. Hej, nemoj vrati, nemoj. Hej, ovo bi nešto na noge. Ovo bi nešto na noge, prihvalit ćeš se. Ovo bi nešto na noge, prihvalit će se. I ona me posluša i opet nešto na noge da se ne bi prihvalilo. Ajmo ti, kaže. Ajmo ti. Dajte mi. Evo ja, jednu moju, možda i...